Drago mi je da je došlo do ovog sastanka. Meni je 10 godina bio direktor inženjer Mrkonjić i on je znao često da kaže za svega što postoji, neko stoji. Znači, do ovog dogovora smo došli kolektivnim i radom i nadzora i izvođača i projektanta. I Koridori Srbije su sa uspehom završili rehabilitaciju 16 podeonica, ukupno 70 km državnih puteva. Ovu deonicu završavamo sa malim kašnjenjem, zato što smo izašli u susret gradu Pirotu da se izvrši i popravka vodovoda, da se iskoristi to vreme dok, pre izgradnje kolovoza. Kao što je predsednik opštine rekao, na zahtev meštana, bilo je primedbi na širinu kolovoza, to su neke i nasleđene neki problemi oko širine kolovoza i mi smo sa projektantom razmotrili mogućnost izlaska u susret da se izvrši proširenje kolovoza u okviru zakonskih mogućnosti i što nam elementi, projektni elementi dozvoljavaju. Drago mi je da smo došli do ovog dogovora, a došli smo zajedničkim radom i obostranim razumom. Trotoari ostaju i ispoštovaće se minimalna širina trotoara od 1,20 m. Ispod te širine ne smemo zbog bezbednosti pešaka. Znači, moramo da vodimo brigu i o bezbednosti drumskog saobraćaja i o bezbednosti pešaka.